Zamisli da ti život daje praznu tablu. Nema linija, nema pravila, nema ograničenja. Samo jedno pitanje stoji napisano po sredini. Šta ćeš uraditi sa svojim vremenom na ovoj planeti? To nije običan trenutak, to nije kliše. To je tvoj poziv na buđenje. Jer ako čekaš znak, evo ga. Ako čekaš dozvolu, upravo si je dobio. Vidiš, svaki čovjek dolazi do tačke kad mora da bira. Ili ostaješ u poznatom krugu navika, izgovora, sumnji. Ili kidaš sve lance i postaješ graditelj. Dizajner, arhitekta svog sveta. Ti nisi samo neko ko ide kroz život. Ti si onaj koji ga oblikuje. Nisi brod bez pravca. Ti si kapetan. Ti si karta. Ti si kompas. Jer jedno moraš da znaš. Niko neće doći da te spasi. Niko neće doći da ti nacrta plan. Jer to je tvoj posao. To je tvoj poziv. To je tvoja odgovornost. Zato danas odluči. Preuzimam odgovornost. Preuzimam volan. Preuzimam život. Ali nemam dovoljno znanja. Niko nije ni znao na početku. Ali plašim se. Hrabrost nije odsustvo straha, već kretanje uprkos strahu. Ali drugi su bolji. Treniraj, rasti i prevazići ćeš ih. Nema više vremena za kukanje. Nema više mesta za izgovore. Postoji samo jedno pitanje. Šta danas mogu da učinim da se približim životu koji zaslužujem? Ako to pitaš svakog dana, ako to pišeš, ako to sanjaš, ako to živiš, ceo svet će morati da se pomeri da ti napravi prostor. Tvoje misli, to su nacrti. Tvoje reči, to su temelji. Tvoje akcije, to su cigle. Tvoj karakter, to je čelik u kosturu tvojih snova. Svaki dan koji ignorišeš, rušiš jedan sprat svoje vizije. Svaki dan koji se probudiš ranije, učiš, gradiš, veruješ, podižeš zidove svoje budućnosti. Tvoja budućnost ne zavisi od politike, ni od šefa, ni od tržišta. Zavisi od tvoje odluke, od tvog fokusa, od tvoje spremnosti da izdržiš dok ne dođeš do vrha. Zato, ustani, zgrabi papir, zapiši, nacrtaj, vizualizuj, radi. I onda, kad svi spavaju, ti i dalje radi. Jer svet ne pripada talentovanima. Svet pripada onima koji ustaju. Ti si glavni arhitekta svoje budućnosti. I danas postavljaš prvi kamen. Prošlost. Reč teška kao kamen. Nosimo je u grudima, u mislima, u rečima koje nismo rekli, u snovima koje smo napustili. Ali moraš da znaš jedno. Nisi ono što ti se desilo. Ti si ono što odlučiš da budeš danas. Da, možda si bio povređen. Možda si imao neuspehe, promašaje, poniženja. Možda su ti rekli da nisi dovoljno dobar, ali sve to je gotova priča. To je stara stranica, prašina. Ne možeš da napišeš novo poglavlje dok čitaš ono prethodno iznova i iznova. Zatvori knjigu tuge. Otvori knjigu snage. Jer nisi ovde da se ponavljaš, nisi ovde da budeš kopija tuđih očekivanja. Ti si ovde da rasteš, da grmiš, da plamtiš. I zapamti, prošlost može da te nauči, ali ne sme da te definiše. Može da te podsjeti, ali ne sme da te zarobi. Zato danas, sada, ovde, oprosti sebi. To nije slabost. To je najviši čin snage. Oprosti sebi što si ćutao, što si verovao lažima, što si sumnjao u sebe, što si se skrivao od sveta, jer danas prestaješ da budeš senka.
Danas počinješ da koračaš kao gospodar svog sveta. Ljudi danas beže od discipline kao da je kazna, a ne znaju da je disciplina zapravo sloboda. Ne prividna sloboda, ona što te zavede i ostavi praznim, već prava, duboka, moćna. Disciplina ti daje slobodu da živiš po svojim pravilima, da ne moliš nikoga za pomoć, da ne zavisiš od sistema, da budeš slobodan čovek u zarobljenom svetu. Jer istina je jednostavna. Ako ti ne kontrolišeš svoje dane, tvoji dani će kontrolisati tebe. Ako ti ne upravljaš navikama, tvoje navike će te sahraniti. Disciplina nije neprijatelj. Ona je tvoj saveznik, tvoja vojska, tvoj štit. U trenucima kad motivacija nestane, ona ostaje. U danima kada te niko ne gura, ona te gura. Kad ti je teško, ona te podiže. Zato treniraj sebe da ustaješ kad ne moraš, da učiš kad je najlakše odustati, da se pojaviš čak i kad niko ne očekuje, jer svaki dan discipline polira tvoj karakter, gradi tvoj temelj, ispisuje tvoju slobodu. Zato reci sebi, ja biram disciplinu, jer biram život koji ne zavisi od sreće. Ja biram disciplinu, jer biram budućnost koju ja kreiram. To nije lako. Nikada i neće biti. Ali znaš šta jeste? Vredno, ispravno, čestito. Postoji jedna istina o vrhu koju ti niko ne govori. Što si bliže vrhu, manje je ljudi oko tebe. Što više rasteš, više ćeš biti sam. Jer rast ne traži aplauz, ne traži društvo, ne traži razumevanje. Rast traži tišinu, usamljenost i unutrašnju snagu. Ljudi će ti zavideti, bit ćeš pogrešno shvaćen, govorit će da si se promenio, da si hladan, težak, tvrdoglav. Ali ti znaš istinu. Ti znaš kroz šta si prošao. Znaš koliko si puta sumnjao u sebe pa ipak ustao. Znaš koliko si puta plakao kad niko nije gledao, a sutradan nosio osmeh kao oklop. Zato, kad stigneš do tog mesta, do tog trenutka kada se pogledaš u ogledalo i shvatiš da nema nikoga više da ti govori kuda da ideš, to je pobjeda. To je dokaz da si izgradio svoj put, da si preživeo bez vodiča, da si išao protiv vetra, da si pocepao staro ja i rodio se iznova. Na vrhu nije bučno, na vrhu nije lako, na vrhu nije toplo, ali na vrhu osjećaš sebe. Na vrhu čuješ taj tihi, jasni glas u grudima koji kaže: uspeo si. Ne jer si stao, već jer nisi odustao. Uspeo si, ne jer si imao sreće, već jer si svakog dana birao da se ne predaš. Uspeo si jer si bio sam, a nisi se izgubio. Zatvori oči. Ne ono površno zatvaranje, nego pravo. Zatvori oči srcem. Ućutkaj svet. Isključi buku. Isključi sve što ti drugi govore. I sada pogledaj unutra. Šta vidiš? Ako ne vidiš ništa, ne boj se. To nije kraj. To je početak. To znači da je vreme da otvoriš oči iznutra. Da pogledaš sebe ne onakvog kakav jesi, već onakvog kakav možeš da postaneš. Jer vizija nije san, nije želja, nije maštarija. Vizija je pogled duše na ono što još nije stvarno, ali vrišti da bude. Bez vizije čovek je brod bez smera. Ide, troši energiju, troši vreme, a nigde ne stiže. Ljudi se bude svakog dana, idu na posao, vraćaju se, hrane telo, a um im je gladan, srce im je pusto. Znaš zašto? Jer nemaju zašto. Nemaju sliku koja ih vuče.
Nemaju razlog da izdrže oluju. Ali kad imaš viziju, čak i kad padaš, znaš zašto ustaješ. Čak i kad svi odu, ti ostaješ. Jer nešto u tebi govori, još nisam stigao tamo. Ne još, ne sada. Vizija je snaga koja pokreće tvoje noge kad telo kaže ne mogu. Vizija je plamen koji svetli u tami. Vizija je ono što te razlikuje od onih koji samo preživljavaju. Zato je tvoj zadatak jasan. Nacrtaj, napiši, izgovori, osjeti, vidi. Tvoja budućnost ne postoji dok je ne vidiš. Nemoj tražiti savršen put, vizija će ti ga pokazati. Nemoj čekati inspiraciju, vizija je tvoje gorivo. Otvori oči dušom i kreni. Previše ljudi danas sedi na ivici svojih snova, čekajući znak, dozvolu, pravu priliku. Čekaju da im neko kaže, možeš sada. Čekaju da svet bude savršen, da budu spremni, da budu dovoljno dobri. Ali, istina je brutalna i moćna. Nikada nećeš dobiti tu dozvolu. Nikada neće biti savršen trenutak. Nikada nećeš biti spreman ako stalno čekaš. Svaki veliki čovjek, svaka velika priča, svaki preokret u životu započeo je bez dozvole, bez potvrde, bez garancije uspjeha. Znaš šta su oni imali? Imali su veru u sebe, imali su snagu da počnu, imali su hrabrost da krenu, kada niko nije video njihov potencijal. Svaki korak koji napraviš bez čekanja otvara vrata ka budućnosti. Svaki pokušaj je čin hrabrosti, svaka greška je stepenica ka veličini. Nemoj se bojati da zablistaš, nemoj se bojati da preuzmeš prostor, nemoj čekati da te drugi prepoznaju. Jer prava veličina dolazi od unutrašnjeg priznanja da već sada jesi vredan, sposoban i spreman. Veličina dolazi kada shvatiš, ne trebam dozvolu da živim život iz snova. Ja sam već arhitekta svoje budućnosti. Ustani sada, odmakni se od straha, odbaci sumnje i koračaj ka svojoj sudbini. Svet čeka da vidi šta ćeš da stvoriš. Ali, pre svega, ti treba da veruješ da možeš. Nema više čekanja. Nema više odlaganja, jer ti već imaš sve što ti treba. Samo treba da počneš. Tvoj um je tvornica stvarnosti. Sve što vidiš oko sebe, sve što si postao, krenulo je upravo od tamo, iz tvog mentalnog stava. Mentalni stav nije samo način razmišljanja, to je filter kroz koji tumačiš svet. To je platforma sa koje krećeš u borbu. To je ton koji postavlja melodiju tvog života. Postoje ljudi sa istim talentom, istim mogućnostima, ali samo oni sa pravim mentalnim stavom uspevaju. Zašto? Zato što mentalni stav rađa istrajnost, hrabrost i snagu za prevazilaženje prepreka. Kad se suočiš sa neuspehom, mentalni stav ti govori, ovo nije kraj, ovo je lekcija. Kad te drugi sputavaju, mentalni stav kaže, moj put je moj, ničije mišljenje me ne definiše. Kad ti je teško, mentalni stav govori, bol je prolazan, rast je večan. Zapamti reči Jima Rohna. Ne želim da me život pobedi, želim da ga nadmudrim. A da bi to uradio, tvoj um mora biti nepokolebljiv. Mora biti spreman da preuzme kontrolu, svaki dan, svaki čas. Ne dozvoli da te sumnja pokoleba. Ne dozvoli da ti strah diktira odluke. Ne dozvoli da ti negativni ljudi kradu snagu. Zagrli moć svog uma. Nahrani ga pozitivnim mislima. Širi zahvalnost. Podsjećaj se svakog dana koliko si sposoban. Mentalni stav je razlika između onih koji sanjaju i onih koji ostvaruju. Zapamti. Ništa od ovoga nije bajka. Ovo je tvoja stvarnost, tvoj život,
tvoja moć. Svaka tvoja misao, svaka tvoja odluka, svaka tvoja akcija oblikuje sutra koje dolazi. Ti nisi žrtva svojih okolnosti. Ti nisi pasivni posmatrač. Ti si arhitekta svoje budućnosti. Ne dozvoli da ti život prođe u čekanju, sumnjama ili strahu. Stavi ruke na kormilo i povedi sebe ka životu koji zaslužuješ. Kreni sada, ne sutra, nekad bude lakše. Sada, zato što svaki minut koji gubiš bez akcije je minut koji ti nikada niko neće vratiti. Budi čovek svojih snova. Budi žena svoje vizije. Budi ono što je tvoje srce odavno želelo, ali nisi imao hrabrosti da priznaš. Uzmi tu hrabrost. Uzmi tu moć i kreni. Svaki put kada posumnjaš, seti se ovih reči. Ti si snaga. Ti si promjena. Ti si budućnost. Ako si spreman da preuzmeš kontrolu nad svojim životom, počni odmah. Napiši danas 3 stvari koje ćeš uraditi da bi tvoja budućnost postala stvarnost. Podeli ovaj video sa nekim kome treba ova poruka. Zajedno možemo rasti. Zajedno možemo stvarati. Ne zaboravi. Budućnost pripada onima koji se usude da je kreiraju. Hvala ti što si slušao. Idemo napred, zajedno.